Danas u praktičnoj ženi. Međunarodni je dan osmeha. Jedan naš osmeh ne košta ništa, a drugome mnogo znači. Ukiseljena punjena jaja obojena cveklom sprema nam uvek duhoviti Rade Ćosić. Biskvit punjen kremom od maskarpone sira i crvenim voćem. Nova sočna zvezda naših trpeza. Nabacano, ali u tome i poenta da bude takav. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.